Sada je 6 sati. Do mraka ima još 3 sata. Da li je normalno? Ovo nije oblačno. Ovo je dim iz Australije. Da nebo bude ovako, pokriveno dimom. Da je maltene mrak u sred bela dana. Još 3 sata do mraka. Leto 2020. Ovo ne znam na šta liči. Ovo je žalostno.